gospodine Orliću, dame i gospodo narodni poslanici, pre nekoliko dana na društvenoj mreži Instagram upućene su stravične pretnje ubistvom predsedniku države Aleksandru Vučiću. I u pitanju je izvesni Gvozdenović Petar, inače lice sa Poternice, izvršilac različitih krivičnih dela, koji je napisao: "Čekate metak 9mm, aludirajući na kalibar. I u međuvremenu je taj čovjek uhapšen. Iskoristio bih priliku da čestitam pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova na efikasnosti, kao i tužilaštvu za visokotehnološki kriminal. Međutim, ono što je zanimljivo, to je da osim par medija, osim nekolicine medija i nekoliko funkcionera Srpske napredne stranke koji su skrenuli pažnju na ove pojave i apelovali da nadležni organi reaguju na ovakve monstruozne pretnje, gotovo niko drugi nije našao za shodno da se ozbiljnije pozabavi ovim. I ja sad pitam, a da li je moguće da ovo više nije vest za pojedine medije u Srbiji? Kad je ovo prestalo da bude tema? Da li je moguće da smo se navikli na pretnje ubistvom? Da li je moguće da je to postala normalnost u Srbiji? Da li je normalno da se predsedniku države gotovo svakodnevno preti ubistvom i da se niko više ne potresa zbog toga? Bez malo ne prođe nedelja bez pretnje ubistvom koje su upućene Aleksandru Vučiću ili članovima njegove porodice. Teško da i jedan dan može da prođe, a da se ne pročitaju najrazličitije uvrede i napadi na Vučića na raznim opskurnim portalima, takozvanim opozicionim medijima, kako štampanim, tako i elektronskim, čitaj Đilasovim, društvenim mrežama i tako dalje. I to vam je upravo odgovor na pitanje ko konstantno generiše ovakvu atmosferu mržnje u Srbiji, ko promoviše ovakav narativ i ko stvara atmosferu nasilja, progona i linča svih političkih neistomišljenika. Setite se samo koliko je naslovnih strana raznih Đilasovskih dnevnih i nedeljnih listova, da ih ne nabrajam sve, bilo posvećeno Aleksandru Vučiću, naravno u potpuno negativnom kontekstu. Svaki dan imate po neku naslovnu stranu. Evo i danas naslovna strana jednog lista na kojoj je Aleksandar Vučić, pa kaže: "Još jedna Vučićeva predstava za glasače", imajući u vidu njegov govor na sednici Saveta bezbednosti. Dakle, za njih je ovo predstava za glasače. Čovek održi istorijsko obraćanje. Čovek saspe njima svu istinu u lice koju im niko ranije godinama nije smeo da saspe, i za njih je ovo još jedna Vučićeva predstava za glasače. Setite se koliko je tekstova, članaka, karikatura do sada objavljeno u najnegativnijem mogućem kontekstu u tim istim listovima koji su pod kontrolom Dragana Đilasa. Setite se one naslovne strane NIN-a sa snajperom postavljenim tako da je uperen direktno na Aleksandra Vučića. Posle su oni povukli tu naslovnu stranu, ali zbog pritiska javnosti, naravno, ali nikad nije došlo do izvinjenja. Da ne pominjem one Đilasovske televizije koje inače 7 dana u nedelji, 24 sata dnevno, vode isključivo samo jedino prljavu kampanju protiv Aleksandra Vučića. To su emisije, debate, okrugli stolovi, dokumentarni filmovi i tako dalje. Nismo zaboravili onaj sramni film na televiziji N1 iz dva dela, Vladalac se zove, dva dela, dva nastavka od po sat i po vremena. Sećate se toga? To je bilo nešto više od pre godinu dana, kada je čitala gomila raznih nekih autošovinista, takozvanih drugosrbijanaca, čitav niz najvećih gadosti iznosila o Aleksandru Vučiću. Najrazličitije optužbe, najgore uvrede. Mislim da je nemoguće pobrojati sve uvrede koje su u tom filmu bile upotrebljene protiv Aleksandra Vučića. Ako se dobro sećam, 442 puta je Vučić u negativnom kontekstu pomenut u tom filmu, sa preko 40 različitih uvreda, direktnih, ličnih uvreda. I najsmešnije od toga je što paralelno sa emitovanjem tog filma, od istih tih ljudi konstantno stiže optužba kako je
u Srbiji medijski mrak, kako je cenzura, neka strahovlada itd. i slične gluposti. Dakle, sve što im padne na pamet, svaka moguća, pa i najvulgarnija bljuvotina, najmonstruoznije uvrede, sve su to onako prosuli u tom filmu, a s druge strane optužuju za cenzuru, a dlaka sa glave im nije falila. E sad je ta ista ekipa, ako primećujete, predsedavajući, ponovo aktivna, okupljena oko onog novinara u pokušaju Slaviše Lekića. To vam je onaj što je bio predsednik NUNS-a, onda kada im je Đilas dao 6 miliona dinara. Ima tu i neka Jovana Polić. E sad su ovih dana ponovo aktivni i snimaju neke razne filmove. Sviđa im se to. Vole to da rade. Svake nedelje novi film, novo pljuvanje, nove gadosti, novo raspirivanje mržnje. Preključno je bio film o Siniši Malom, pre toga nešto o Ivici Dačiću, vidjet ćemo ko je sledeći, ali ne sumnjam da će doći na red svako, ama baš svako ko se usudi da javno podrži ili sprovodi politiku Aleksandra Vučića. I zato moje pitanje, predsedavajući, upućujem REM-u, da li će reagovati na ovu hajku televizije N1, a u cilju zaštite interesa javnosti i zaštite korisnika usluga elektronskih medija, a na način primeren demokratskom društvu. I za sam kraj, zadnja rečenica, predsedavajući, želeo bih da iskoristim priliku da čestitam slavu građanima Beograda Spasovdan i da pozovem građane da se odazovu, odnosno pridruže litiji koja je organizovana večeras, naravno uz poštovanje svih epidemioloških mera. Zahvaljujem.